Školski sport u našoj zemlji ima veoma dugu tradiciju, a školske olimpijske igre su i više od igre. Sport je nešto što nas uči da kroz život pobeđujemo, ali i način kako da prihvatimo poraze. Tako govore deca koje su u Vranju došle da se takmiče, ali i da upoznaju nove drugare. Vreme im nije išlo na ruku, ali će prijateljstvo stečeno na školskoj olimpijadi pamtiti zauvek. Mnogo je lepo iskustvo ova školska olimpijada i naravno da će da je pamti. Sinoć smo bili da vidimo kako je malo u Vranju. I... Pa zanimljivo je, lepo druženje, malo se igra, ali dobro, malo je napornije, pošto prvog dana ima dve utakmice i drugog dana isto dve utakmice. Jesmo malo prošetali smo gradom. Poslavam posle utakmica, tako da je nam bilo malo puštajući, pa pruža nam veće druženje, nalaženje novih drugara i tako. Pa sviđa mi se centar, šetala sam, sviđa mi se kafić i tako. Lepo je i dosta različito od Sombora, tako da... Dosta... O čemu se razlikuje to Vranje od Sombora? Ovde dosta je brdovito, tamo je sve ravno. Pa jedno veliko iskustvo, uspeh, veoma smo zadovoljni svojom igrom. Trudile smo se, bile smo uporne i tako. Rekli su da su im uslovi u kasarni gde spavaju i gde ručaju dobri, da je sala dobra. Nastavnici sada u ulozi trenera bodre svoje takmičare i svaku priliku koriste kako bi ih upoznali sa gradom. Zadovoljni su organizacijom, jedino što im nedostaje neki dan više za uživanje zbog gustog rasporeda takmičenja. Ljudi mi se dopadaju, gostoprimljivi su i stvarno poželeću da ponovo dođem ovde privatno. Vranje uvijek lep grad i lep domaćin uvijek i kad se neka sportska aktivnost dešava. Za decu se oni nisu spavali zadnjih mjesec dana i ovdje su oduševljeni i roditelji zajedno sa njima. Ma Vranje je lep grad koji uvijek nije mi prvi put da ulazim u Vranje. Kako kažu naši gosti, ono što je najveći utisak ostavilo na njih jeste prisnost i gostoljubivost Vranjanaca.